Ti nastavljaš i dalje da se usavršavaš kao fitness trener? Koliko je to važno? Da, pa naravno, veoma je važno stalno se usavršavati, stalno nešto učiti. Ja sam evo završila visoku sportsku i zdravstvenu školu, smjer rekreacija, zatim specijalističke studije rad sa decom. Sad sam na Fakultetu za fizičku kulturu u smjer za nastavnika fizičkog. Znači jednostavno stalno se mora čovek usavršavati jer na taj način podiže nivo svoje struke. Naravno, sve bolje i bolje radi sa ljudima, pogotovo kada je to tako neka struka gde se ipak radi o zdravlju. Znači, veoma bitno znati što više i moći to jednostavno na najbolji način da se primeni. Ali ti si postala i svesna toga koliko je važno, pored toga da budemo fizički aktivni i da se obrazujemo u tom smislu šta znači zdrav život, pa si s tim u vezi i pokrenula radionice na temu zdravog života. Kako to izgleda? Pa da, naravno. Znači, najbitnije je da se ljudi edukuju. Ne samo da bude kao, eto, jednostavno vežbamo zato što je dobro vežbati, nego da se baš skrene pažnja. Zašto se određena vežba radi, kada se radi, šta prosto se dešava u našem telu, kada treba vežbati. Znači, treba ljudi da se jednostavno, da mi kao fitness treneri edukujemo ljude, da bi oni jednostavno to kada se usvoji, prosto nekako to pređe u naviku i prosto fitness jednostavno nije neki luksuz, to je jednostavno potreba čoveka, prosto da se podigne to zdravlje na viši nivo. Znači, zato je veoma bitno da se ljudi edukuju, da bi prosto znali na koji najbolji način se podiže, da kažem, zdravlje. Koja su najčešća pitanja? Možda možemo i da vidimo sada u okviru ovog video materijala. Zašto? Zato što se uglavnom najčešće i pitanja odnose na ovu vežbu. Zbog čega? Tako je. Pa, uglavnom žene ne vole da rade čučnjeve zato što ih bole kolena i ne razumeju zašto je ova vežba za zadnjicu. Bitno je veoma da se istura zadnjica unazad, da težište tela bude na sredini i da jednostavno onda neće boleti kolena i onda je to stvari prava vežba za zadnjicu. Ukoliko neko ne može da prosto da sebe fokusira, može recimo da uzme stolicu i kao da seda i ustaje sa stolice. Na taj način ne bole kolena, a stvarno odlično radi sedalni deo. Recimo, ovo je još jedna dobra vežba za zadnjicu, znači penjanje i silaženje ili u stepenice ili neki steper ili neka stolica, klupica, šta god. Mogu se ubaciti ovako neki pokreti rukama, eto prosto da se koristi celo telo. Također ovo isto je recimo vežba za zadnjicu, znači sa jedne noge na drugu, znači da se obrati pažnja da koleno ne prelazi nivo stopala, da se istura zadnjica nazad, da kičma bude svo vreme u pravilnom položaju. Tako da to su neke varijante, pošto uglavnom je pitanje žena koje dobijam najčešće je koja je najbolja vežba za zadnjicu. Znači, sve vežbe su dobre i naravno čučnjevi su veoma dobri za zadnjicu, ne treba ih izbegavati. Tako da to su neke varijante. Sad ima neki, da kažem, stručnjaci u svetu fitnessa navode ako neko ima malo širu zadnjicu, ako neko ima pljosnatu, duplu i tako dalje. Recimo, ovo je isto odlična vežba za zadnjicu i zadnju ložu, znači čučanj, kik takozvani, polako, lagano, nema žurbe, bez stresa, da se prosto osete svi mišići kako rade. Ovo je sad iskorak, recimo iskorak kada se radi dobro, kada je težište tela na sredini, jednostavno nije vežba za noge, kako neko kaže. Jeste, ali i zadnjica je sastavni deo nogu, tako da kada se radi pravilno, odlično radi zadnjica. A da li je preporuka da se ove vežbe rade svakodnevno? Koja je mera? Može se naravno raditi, zavisi ako se recimo odradi neka velika serija, onda ipak treba odmoriti. Optimalno je vežbati 3 puta nedeljno. To je onako da svima prosto prija, da bude u službi zdravlja. Tako da, recimo, ovo je isto jedna dobra vežbica isto za zadnjicu. Znači, lagano se kruži nogama u jednu stranu, lagano u drugu. Lepo uzdisanje, naravno pre toga dobro zagrevanje, posle toga dobro istezanje. I eto, to su sve neke kombinacije koje se mogu uraditi, eto da kažem, za cijele noge i zadnjicu. Uglavnom se žene ne bune, je li tako? Nije im teško? Ne, pa nije im teško. Prosto kada se telo dobro zagreje, uz dobru demonstraciju i bodrenje tokom vežbanja, žene veoma fino rade i postižu odlične rezultate za kratko vreme, kada se radi na pravi način. A da li se žene u većem broju odazivaju i dolaze na ovakve radionice? Koliko su zainteresovane da više saznaju o fitnessu? Da, pa jesu. Sve više i više su, da kažem, ljudi uopšte raspoloženi da čuju nešto o fitnessu. Tako je kada se dođe u klub neki, iako prosto se nekako srodimo sa tim klubom, ako prosto nađemo nekog dobrog trenera koji nama odgovara, nekako lako se to sve prima, tako da zaista
su svi raspoloženi da čuju i da rade na sebi i prosto sve više i više to fizičko vežbanje je, da kažem, dobilo ipak neki nivo. A kako da znamo koji je program najbolji za nas? Da li treba da idemo na pilates, aerobik, high-low aerobik, body workout? Toliko je različitih programa i bogata ponuda. Kako da znamo šta je najbolje za nas? Pa najbolje je probati prvo konsultaciju sa trenerom, prosto da trener makar suzi na nekoliko programa, da li po temperamentu, da li po stilu života, da li po nekim svakodnevnim obavezama, tako se suzi, na kraju se proba 2-3 programa i prosto telo samo šalje signala. Ako se posle treninga osjećamo onako da smo puni snage i energije, kao da nam je neko ubrizgao neku injekciju, što znam, pozitivnu, na taj način, znači da je taj trening bio dobar za nas i da treba da nastavimo, ali svakako da se ne zadržimo na tom programu, možemo posle nekog vremena da probamo i nešto drugo, možda će nam posle nekog vremena i nešto drugo odgovarati. Tako da prosto treba osluškivati svoje telo, ono nam šalje jasne signale, tako da i tu nema onda greške. Znači ne treba pratiti prosto svetske trendove ili ako moja drugarica radi nešto, da i ja to radim, prosto svako mora da nađe, hvala Bogu velika je ponuda za svakog po nešto, tako da može se naći. Da li uopšte nas fizičko vežbanje natera i da oslušnemo i sve ostalo, odnosno i da svoj stil života prilagodimo i zdravom načinu i pravilnoj ishrani? Koliko to vuče jedno drugo? Pa vuče. Znači, možda, šta znam, kada neko krene da trenira, možda misli da ne mora da nešto, da kažem, koriguje, ali prosto samo vežbanje ga natera. Da li mora da jede određeno vreme, onda mora da izbaci možda neke namirnice, da izbace, možda smeta. Prosto se nekako samo fizičko vežbanje povlači dosta stvari, mora i ranije možda da se legne ili tako dalje. Tako da nekako fizičko vežbanje je baš dobar pokretač za prosto sve promene, znači na bilo kom nivou. Za kraj, gde se održavaju radionice? U fitness klubu Bojana. Hvala najlepše, Bojana, na ovom izdavnom vremenu i što si bila naš gost. Hvala i vama.